Ćao, zovem se Alesija Ćustić, iz Zemuna sam, završila sam baletsku školu i studirala sam glumu na Fakultetu savremenih umetnosti. Da li joj je talenat koristio u osvajanju suprotnog ili istog pola? Jeste, naravno, uglavnom muškarci vole balerine i čuli su da su balerine, mislim, dobro, znate već. Životni san. Životni san, pa da postanem, ne znam, neka plesna zvezda. Da li voli adrenalin? Obožavam adrenalin, sve vrste endorfina. Da li veruje u muško-ženska prijateljstva? Da, verujem u muško-ženska prijateljstva jer imam puno prijatelja možda. Da li veruje u mono ili bigamiju? Pa verujem i u monogamiju i poligamiju, svako što voli. Da ne radiš ovo, šta bi radio? Bavila bi se ili bilo kakvom scenskom umetnošću ili glumom, nešto što ima veze sa scenom, sa umetnošću. Da li bi oprostio prevaru? Zavisi od osobe.